Sledeći u šolju, hoću iz kućice da dođe. Sledeća podrška iz kućice. Da vidim to, Miljan. Da, da, šta da vidim. Da se zidimo veskilo sezono. Ja, vidi, ovdje se vidi ako da bulja. Šta ste mogli? Da vidimo prik. Ali epa se slike. Joj, vidi što lepa oslika. Ovdje ste dugo, kao iz lične karte. Prodavce može, može ostati zeme dangu, priči Zorice i Zjedović, kilometri sad nas dijele. Ajde, papo, selera! Daj ovo drugo da vidim, ova druga je drugačija. Ako vi nećete, ja ću biti sada. Evo, pit ćemo ja i Jana. Ono ćemo, ja ću ja pijemo. Iz Australije, dok se pa dok se odobri. Dok se Andreja za stavu požari za rodnija! Veliko pivo, volite i pivo! I kicu! Bogaj da šorti! E, za rodnija da pošalje Andreja 2 litru piva, bobu i čips! Blejač iz bloka! Ajde, je Australija! Dođe! Dođe! E, ovdje slika! Ja nisam ono uvišao, nas je jedan gornji rođen da mi je pošaljeno no. I onda ljudi manje više nisam znali, ali ok, ovako, ovako, ovako da se skroz hvala. A mrvica, znaš što treba? Mrvice ti! Moraš sad da koristiš, ti znaš. To je ovo brška, da, brate. Brate, nisam. Prvo, a si znaš? Jesu bili tu, otrška. Da, trebalo bi, stvarno. Ljubice. Evo si jari. Ja, ljubica. Ispred Dragavinske firme Drk Kućica primite ovaj mali skromni poklon DGT je pokojna šolja, ali ako nema DGT šolje, Drk Kućica pravi bolje. Izvolite! Anči, Anica, a tu je i mala Milica, sestra našeg Marka, da vas dovede od sreće do jarka. Izvolite! Srči, prči, povalo pi, ajde popi, sipaj vopi! Stradite se me rovera! Ova mi je preslata. Šta ti se, Kinder Čar! Stradite me rovera! Kinder Čas Pop! I ovaj bilo. Bila je to ljubav. A vidio... Ovo što je... Jel moguće ovo pire? Šta sam ti prije u drugom pire? Da. I rekao sam, znači, srijedom si prije paparaco, paparaco ovo pitanje gledamo. Joj, u prave ruke došla, u prave ruke. Ali u pogrešno vreme. Daj ne sprede, ko se više. Treba i sprede, ko se više. Pada, treba i sprede, ja ti imam što sprede. Moja ovo ludilo. Miljane, brate! Neko, to je tvoja. A ne izgoreva. Ne. Daj drugu da se ja javči kucnemo. Da se kuca.